Dok sam opušteno šetao gradom, nešto čudno se desilo. Brzo sam izvadio kameru da snimim šta se desilo, ali... Ovo je moja stara kamera. Samo sam počeo da snimam. Ovo mi je bilo sve sumnjivo. Brzo sam ušao na moj YouTube kanal i primetio nešto još čudnije. Imam 100 suba. I u ovom momentu sam shvatio. Vratio sam se u 2014. godinu. Ali prvo sam posjetio 2017. Podijelit ćemo se u timove i svak će dobiti zadatke. Najjače ekipa ovde. Kako se zovete? Petlić. 2, 3 i... Da, ovo sam ja. I dok sam čekao da me daje neki zadatak, da farbam ogradu, na primjer, ja sam se zagledao u kantiću sa bojem. I ovo se desilo. Šta uradi? Kuće! Razmaži na žicu da se ne baci. Samo oližeš, brate. Jeste spremni svi? Da! Flor iz lava. To snimaš? Da. Evo snimaš? Da. O šta je snim tu? Ne znam. Ali snimaš da imaš za uspomenu. Pa da. Ako budeš nekada ovo stavi na YouTube... Veliki pozdrav i podrška za tebe. Snimao sam pre, ali... Ali snimam i dalje. Evo, to možda nastaviti. Ali ja ne snimam dalje. A ti ne snimam. Okej, ovo je bilo zanimljivo. Idemo sada na izazov koji nikad nisam smeo da probam. Mi smo u prodavnicu, idemo da nabavimo sastojke za smoothie challenge. Tako. Pa idemo. Istina. Stigli smo u prodavnicu, tu smo. Stigli smo. Takav je YouTube bio tad, bre. Evo sad gledamo, pa ćemo da kupimo, pa ćemo da stanemo na kasu. I onda ćemo da platimo. I to ćemo raditi. I onda ćemo da snimamo. I tako. Ja, jeste tu na komadići, brat. Ade, ovo ćeš ti da jedeš. Ovo koji zvuče, brat. Našli smo skoro sve. Imam još par stvari kući da ja to nađem. Idemo sada na izazov. Pozdrav svima, ljudi, dobrošli na novi video. Danas radimo smoothie challenge. Imamo ovde svašta. Ovde ćemo izvlačiti papiriće i saznat ćemo šta ćemo dobiti da jedemo. Ko će prvi? Ovo je da će Taras. Ajde, ja ću prvi. Taras uzim. Prvo uzimamo za mene. Šta se dobio? Žurka. Žurka. Žvaka, brate. Žvaka, bajo. Sad ja. Ajde. Majones. Majones, pa dobro. Ja to stavim u pljeskavicu. Respekt, znači biće dobro. Biće dobro. Blueberry za mene, ljubi brat. Žvak i blueberry. To, ja sam iskreno sa lošim, brat. Kinder sam dobio. Kinder, vaj, ovo je već sok od Kindera, brat. Imamo sok od Milke, brat. Feferoni. Napolitanke. Znači, majones, napolitanke i Kinder jaje. Kinder jaje. Tijela bi drip dobija Taras. Ja jogurt, znači, ja. Čekaj. Tuna. Ne seri, brate. Donio je tunu. Ti nikad nisi pio. Ja ću se napiti, brate. Pivo sam dobio. Ne. Kako mi je žal. Kako mi je? Kako mi je? Milk. Mege. Chips. Teminems. Živa prašina. Senf. Ko će prvi? Pa realno mogo bi ja, zato što je sve tečno. Sve je tečno. Kako govno, brate. Ide. To. Meti to još, brate, nemaš tako. Ajde. I tuna za kraj. Fuck, brate. Ne moraš sve. Ne, za ovo će spati. Brate. Spremni smo, a? Ajde, samo. Ruo si ga, mirisno si ga. A koliko moram da popijem? Moraš tri gutlje. Dva, ajde. Šta je ovo, brate? Pa gusto je, brate, ne možem da se pijem. Treba još da se stavi soka, ne znam. A? Pa nije opasno. Nije opasno, a? Ne seri, brate, nemoguće. Nemoguće, nemoj se srati. Samo ne može da se pije, ono mi nešto ulazi u usta, bate. Uj, brate, ja ću mi se isprovereće ovdje. Kako tebe i dobro si ti realan, brate. Ovo će piti to svaki dan sad. Dobro je.
Ajmo brzo, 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 brzo. Čuje nešto, jel se stvorio neki... Novi organizam sam stvorio ovdje. Ha, da radim, a? Radi ga, brate. Fuck. Ne mogu. Porasteš, onda će ti se smakovi promijeniti. Fuck, brate. Ovo je bilo odvratno. A sada idemo na izazov kog sam se još više plašio. Imaš pasoš? Zvala sam ortaka koji živi u Bratislavi. I ima nešto, neku zajebanciju, baš za tvoj video. Ajmo, brate. Halo. Gdje si, dečko, jel idemo? Pogeri! To! Ulazimo u... Prešli smo 500 km do Bratislave da bi snimili What's in the Box Challenge, zato što Taraz ima iznenađenje šta da stavi u kutiju. I pošto ja moram da pogledim šta je u kutiju, ja ne smem to da vidim. I kad sam ušao u stan, to iznenađenje je stajalo ispred mena. A to je bila zmija. Ja imam tri životinje na sebi, braćo. Zmija mi je tu, jedna, druga i ovaj glodar. Još miševe bacite na mene, brat. What the fuck? Uče bojite nego zvijezde. Ja si ježim, brate, znaš. Co razumeći, razumeći? Jo, brat moj. Tek prodao me. Aha. A dobri komba? Ti gledaj na ježu, ja sam ne gledaj, svidi, brate. Jeste, vidi se, se zumi. Svidi, ja sam ne ježu. 1000 km smo putovali. Da kažemo čao, zmiji, brate. I pošto nijedan izazov nisam uspio do sada, vreme je da ovaj pokušam ponovo, jer 2014. nisam uspio ni njega da uradim. Igor sam, ja sam Srbi Hero, danas ćemo raditi peti challenge. Ovdje je što pezite, za jednu minutu moramo da dodamo sva tri, znači ovih ovde. Aj, tri, četiri, sad. Ne mogu, brate. Pa zato što ti je falio dobar fade. Pa napravi mi fade, brate. Šta da ću? I to za minut. Za minut, brate, cijepamo. Tri, čekaj. Ma, brate, tri. Jo, tri, može? Prvo. Ajde. Tri, dva, jedan. Prošlo! Ovo su klinu! 3 sekundi! Ajde, žuri, brate! Žvaci, ajde! Koliko imaš? Nemoguće! Prošlo! Evo i pojao sam! Šta prošlo? Možemo? Da šišo? Ja sam pojao! Prošlo mi je? No! Tako bi se mi treba reći, evo. Evo ga, fade! Respekt! Ha? Mislim, nisam ni krenuo, ako već ima da se razumijemo, bre. Give me taj fade. To je... Ne snimite? Pa ne vidi se ovdje mrak i to. Šta sad? Pa što gledam video? Baj se like i subscribe. Ćao.